Hipnoza jeba. Dosyć. Ali nje pudera oduzima više od pola sata, svi profesori me tolerišu jer su mi mama i tata doktori i to svi znaju i baš svi žele da se druže sa mnom i nema veze što nemam pojma ko je napisao teoriju moći, imam moć i privilegiju da ponižujem siromašne devojčice i dečake. Vidi fucking jebenu povrstiku Milicu, Tata! Dosta tu ima da zabrljaviš.